pozdrav svima ljudima, ovim je Dejan i jedno su znovu klipu. Kao što vidite, igram malo Hunger Games na MCSG-om. Mapa je Origins Requiem i u ovoj epizodi nismo sami. U epizodi smo sa Cybelsom ili Mateom, ne znam tačno kako se izgovara, ali nebitno. Reći ćemo Cybels, ako ga ne znam, to je dizajner, možda znate, možda i ne, ali nebitno. Snimao sam komentari, ali jako, onako žešće smo se trolali i nije bio nikakav komentar i zato što derali smo se i tako to. Možda bi vi sad kao rekli, a daj, treba si to staviti ovo ono, ali kad bi vidjeli kakav je klip, jednostavno ne bi ga uopšte gledali, ponašali smo se kao deca od 5 godina. Šta da radimo? Znači, u ovom klipu ću malo da pričam o partnerstvu. Znate da sam već pričala o tome, ali sad bih želela da se zahvalim The Serbian Endermanu ili Dušanu koji mi je pomogao da raskinem taj partnership sa RPM-om, mada još nismo ni ja ni on izašli, ali pokušavamo da izađemo. Meni su napisali kao sad će neki high support da me kontaktira, ne znam nija šta će biti, a sad ću vam kazati kako je sve bilo, kako je došlo do tog da kažem nekako izađem iz RPM-a i ti da ukinem taj partnership ugovor. Evo ovako, to je sve bilo tako što sam rekao da nisam punoletan i poslao sam im sliku od mog svedočanstva iz škole, ali oni ne prihvataju ništa što je pisano rukom, pa sam morao da im slikam đačku knjižicu i ja sam im slikao zdravstvenu knjižicu. Naravno da su prihvatili i nešto su me pitali kao da mogu roditelji da mi nešto potpišu ugovor da ostanem sa RPM-om. Naravno da neću da tamo nešto govorim mami za partnerstvo, da mi potpisuje neki ugovor, bla bla, naravno da neću. I ja sam jednostavno rekao da ne želim i da hoću da izađem iz RPM-a i ne znam ja što će biti na kraju. Sad treba da me kontaktiraju ti iz većeg supporta ili ti high supporta, ne znam kako to da kažem. Pa ćemo vidjeti šta će biti. Tako da znate, ako izađem iz RPM-a, uću u neki kurs, tako nešto, sad ne mogu da se sjetim, uopšte nisam cijel dan bio na kompu, nisam ništa ni gledao. Evo sad sam došao, bio sam napolje i da. Sad ćemo da vidimo. Ovdje sam uspeo da pobedim u ovom klipu, zato što smo igrali u timu, ja i Cybels, i ovdje sam nešto failova 360, gledajte sad kad, da. To sam se sjetio, snimili smo juče ovu epizodu, još sam pobedio baš dosta puta, ne znam nija koliko puta, i nisam sve snimio, samo sam ovo snimio, zato što, ne znam, nije mi se snimalo, a juče je bio live stream, pa ne znam da li vam se svidio live stream. Recite me komentarima da li vam se live stream svidio, znači stigli smo do 100 gledalca, hvala svima. Nisam uopšte verovala da ćemo stići do 100, bilo nas je negdje 30-40, tako nešto. I samo jednom smo se napucali do 100 i to tek tamo pripada i baš mi je bilo žao kad sam morao da idem. Ali live stream je trajao oko sat vremena, sat dva, ne baš dva, ali sat i 10-20 minuta. I bilo mi je baš ekstra, tako da vi pišite u komentarima da li bi željeli da vidite još live streamova. Pa ako da, naravno, pretplatite se, ne, tamo se plaća subscribe, tako da jednostavno followujte me na Twitchu, jer kad ja budem streamovao, vama će izaći obaveštenje da ja streamujem, pa možete pogledati stream i bez Facebooka. Budete naravno aktivni na fanpage, zato što ću tamo, jer neću da pravim klip o live streamu, zato što onda moram u to vrijeme da budem na kompu. Moram u to vrijeme da budem na kompu, kao što sam rekao, ne smije ništa da mi iskrsne i nekako ne želim da imam tu obavezu da moram da live streamam. Uopšte ne želim da imam nikakve obaveze tokom raspusta, one koje ne moram, ajde tako da kažem. I da, to je to što se tiče live streama što sam htjela da vam kažem. Igrali smo Hunger Games, ako neko nije bio tu. U live streamu su bili Alexa, kasnije je došao Miliboy i Nugato, Alexa ili Apex. Navikao sam da ga zovem preko imena, ili kako to već da kažem, navikao sam da ga zovem imenom, pa da vam kažem Apex ako ne znate ko je. I ne znam da li vam se sad sviđaju klipovi zato što sam stavio u 60 fps-a da se snima i da se renderuje, meni se baš sviđa ovako,
u nekim mapama mi je ovaj, kako se zove, low FPS-a, naravno uvek imam 60 FPS-a da izvodim za snimanje. I ako znate da mi pokažete ili neki tutorial, zato što još nisam tražio, mislim ja mogu da nađem, ali ako je nešto jako baš jednostavno, recite mi u komentarima kako da snimam Minecraft sa Shadowplay. To je jedan program koji se dobije uz Nvidia grafičkim karticama i to onim novim, ne znam, GTX, ja mislim da kreće od 400, tako nešto, ne znam, ja mrzim sad da palim program da vidim, ali traje, pazi mene, traje, počinje, ne znam ja, od, ajde da kažem, ovih novih grafičkih kartica i sve igrice koje snimate uzme vam bukvalno 1 FPS, u nekim igricama vam ni ne uzme FPS i ovaj, imaju, ako se pitate kako to radi, imaju ugrađen neki poseban čip, ne znam ja šta, i onda vam ne skide FPS tokom igrica i možete da igrate bez ikakvog laga i uopšte se ne primeti da snimate. Jedino imate tamo gore kao da vam je uključen mikrofon, snimanje i tako to, pa ako može Minecraft da se snima, Minecraft nije OpenGL igrica, a kad se ovaj, uključi taj OpenGL, meni ni onda neće da snima sa Shadowplayem, ali ok, vi kažite ako znate da može i da, ako je jednostavno, ako nije jednostavno, onda ću da tražim tutoriale, zato što još nisam ni pokušao, sad sam se setio da ako mi je prošlo kroz glavu, zašto sam juče pričao sa Milibom o grafičkama i ne znam ja šta. Pa da, i moram još jedno obaveštenje da vam kažem, 30. augusta mi je rođendan, danas je 28. a ovo će izaći 29. zašto ću ga uploadati preko noći, tako da će to biti negde sutra, kasno, rano ujutro, da ne kažem kasno uveče, negde sutra rano ujutro, oko 1-2. Ne, da ću otići s kompa. Nemam pojma. Biće negde ujutro rano, oko 6, 7, tako nešto. Pa da, to će biti 29. i da kažemo sutra mi je rođendan. Pa napišite da li bi želi, zašto dosta vas je u live-u, u live-u napisalo ovaj, da želi to da vidim. A to je sljedeće, znači mislio sam da mi budu tu bili svi drugovi, samo na koji sekund da uključim live stream na Google, onaj Hangout, da vidite šta radimo i tako to, pa onda možemo da nešto kao po znacima navoda proslavimo zajedno rođendan, tačnije nekoliko minuta onako samo dok smo svi tu. I da, ako bi želi to da vidite, napišite, pa ja ću vidjeti ako budem u mogućnosti da to uradim, zato što ne znam da li će moji drugovi to pristati. Većina drugova, tačnije svi znaju da snimam, i drugovi, drugarice i svi živi, tako da nadam se da im to neće biti čudno, ali ne znam da li bi oni želeli da budu na YouTube-u. Pa neću ništa da kažem bez njih. Pozdrav za sve njih, znam da većina njih gleda ovaj klip, ali okej. Okay. Da vidimo dalje što ima da pričam, ne znam, ja partnerstvo sam završio za internet, još ne znam šta će biti. Hvatam komšin, pa šta bude, bude, znači, ono, znači bože, kako bi rekao Amar Deranja. Pozdrav za njega, sad će ovdje da bude deathmatch, sad više nemam o čemu da pričam, nemam nikakve teme, više, ali dosta smo se ispričali tokom klipa. Ja sam sve vrijeme gledao klip, znači bio je po znacima navoda, nije ceo live commentary, ali da kažemo da je bio mali live commentary. Pa da, sad sam malo nešto usporio klip, ne znam ja, ako će se, ne znam da će se sad uklopiti ovaj commentary sa klipom. Ali, okej, okay, da, sad smo ovdje ja i Cypress ostali sami, zašto je velik crko. Sam malo kasni komentar, jer nema veze. Valjda će se sve završiti kako treba. I ja mislim da mi je ovo bila druga pobjeda na Origins Requirement s ovim accountom. Znate li vi koliko ja već imam taj account? I, znači, nikad ne sidam do deathmatcha, uvek me targetuju sa spona. Možda i nekoliko pobjeda, ali najviše pobjeda imam na Holiday Resortu. Tu sam pobedio baš stvarno dosta, dosta puta, ali stvarno o tome nisam ni razmišljao. Pa vi postavljajte teme i recite mi da li vam se sviđa tekstura koju sam releaseovao na klipu, ne na klipu, na ovom, kako se zovem, na fanpage-u, pa vjerojatno ću ostaviti link dole u deskripciji o teksture, zato što skupio sam 2500 subova, što mi je bio, da kažem, neki cilj. To mi je od uvek bio cilj na YouTube-u. I ako ste mislili da mi je bio 1000 subscribera cilj, imam neke svoje razloge zašto mi je 2500 subscribera bio cilj.
Pa ako bi nekad želi, možda za 79.000 subscriba ću vam kazati zašto mi je to bio cilj. Neki zanimljiv razlog, ali nebitno. Pa, evo se PvP-o sa Cyberzom, vi to pogledajte, ja ću se odjaviti. Ne zaboravite da lajkujete klip, komentarišete, šerujete i subscribe. Ovaj klip će trajati još 1 minut, pa vi pogledajte PvP uz pesmu kao neku mini montažu, da kažem tako, može, ne može, ne znam. Dovoljno da. To je bilo to od ovog klipa, nas su živjeli, ne zaboravite da lajkujete, komentarišete, šerujete. I da, ovo sam već rekao, ali nebitno, teo sam da kažem da ne zaboravite da pišete teme, pa sam krenuo da govorim ovo što mi je trebalo. Oh,